Da li ste znali da dok stojimo, mozak koordinira sa 640 mišića, neprekidno, u kontinuitetu, kad god stanemo, i drži u ravnoteži 206 kostiju. Kakav posao. Sve to razume naš gost, vrhunski stručnjak, izuzetne biografije, kako one koja ga je obrazovanjem vodila ka radnim navikama i veštinama koje sad praktikuje sa nama. Nikola Jeftić, kineziterapeut, je naš gost. Mnogo hvala što ste ovde. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama, hvala na pozivu i hvala vam što pričamo ovako, da kažemo, izuzetno važnoj temi, pogotovo nakon korone. Znamo li koliko je tema važna i kad se suočimo sa važnošću teme koje ste vi podredili život? Mora li nešto da nas zaboli? Moramo li da vidimo neku vrstu promene u sobstvenom držanju da bismo shvatili značaj onoga čime se vi bavite? Pa vidite ovako, ono što je najveći problem kada je deformitet kičmenog stuba u pitanju, kada je loše držanje u pitanju, sa najvećim iznenađenjem se susreću roditelji tinejdžera, adolescenata, kada iznenada primete veliki deformitet koji ranije nisu uočili, nikakve promjene na detetu. I to je zapravo ključna stvar gde je jednostavno roditelj primeti neke promjene na detetu, najčešće na plaži, na bazenu, jer u tim godinama više roditelji ne posmatraju svoju decu kao što su ih posmatrali ranije, a u tom trenutku već primete ozbiljan problem koji u nekim situacijama već prilazi domen vežbi i uključuje se neke dodatne aparature kao što je, da kažemo, MIDER, a nekada to dođe već i za operativni zahvat. Ono što je najveći problem kada je skolioza, kada pričamo o skoliozi, jeste da mi ne znamo šta je uzrok nastanka idiopatske skolioze. I to je ono što ne možemo konkretno da pričamo o tome šta je najbolji vid prevencije, jer mi imamo 2-3% populacije koje ima skoliozu, i ne možemo da znamo kod kog deteta će se javiti. Tako da, najbolji lek, ajde da kažemo, ako možemo da ga nazovemo lekom, kao za rešavanje ovog problema, jeste rana detekcija. I kad deca postanu tinejdžeri, kad ih obuzme bunt i stidljivost i kad nemamo pristup, recimo, tome da im pomažemo, asistiramo dok se kupaju ili tuširaju, promakne važna stvar. Mora li kičma da dobije taj format slova S da bismo shvatili da nešto nije u redu? I kako anticipiramo nečemu za što ne znamo kako nastaje? E, to je upravo još jedan od problema gde se mi bavimo posljedicama, ne bavimo se uzrokom. Opet, ja kažem, ja sam neko ko je izuzetno važnost daje prevenciji, a prevencija je upravo ono što smo rekli, rana detekcija, jer kada u ranom periodu detektujemo tu skoliozu, kada ona još nije poprimila veliku rotaciju ili kada nije još pomerena kičmeni stub u levu ili desnu stranu, kada je još u fazi lošeg držanja, mi možemo preventivno i na adekvatan način da delujemo vežbama u tom periodu. Opet kažem, desit će se kod neke dece koje će imati loše držanje iz kojih ne mora da se razvije deformitet kičmenog stuba, ali imamo i drugu situaciju i to je ona, da kažemo, ta neka siva zona u kojoj mi ne znamo kod kog deteta će se razviti deformitet, a kod kog ne. Da, i ako sva zajedno nisu imala fizičke aktivnosti u školi godinu dana zbog korone, zbog opreza, zbog epidemioloških mera koje su bile na snazi, znači li to da ćemo sad imati ekspanziju onih koji će se žaliti na bolu u leđima, koji će, zahvaljujući metodama kojima ste vi ovladali, kičmu posmatrati u toj trećoj ili već ukoliko dimenzija, tri dimenzije, i shvatiti šta, koliko neaktivnosti u 365 dana može da doprinese tome da imamo problem. Upravo mi već imamo ekspanziju povećanog broja deformiteta i povećanog broja loših držanja kod dece. Ono što je problem jeste opet, odnosno ne mogu reći ni problem, nego šta je jako važno razumeti taj deformitet i ono gde moramo reći da je deformitet skolioza trodimenzionalni deformitet kičmenog stuba, i mi imamo jednu fazu ispravljanja i da kažemo tih ravnih leđa, zatim pomeranje kičmenog stuba u jednu stranu i zatim imamo tu dodatnu rotaciju koja nama manifestuje i pokazuje na telu tu rebarnu grbu, rame jedno koje je pomereno napred, i to je ono što roditelji vide. I zato kažem, upravo ta neka neaktivnost
koja nam je zbog trenutne situacije koju imamo, koja je bila zastupljena, doprinela da veći broj dece ima i deformitete i loše držanje, a ono što sa čime se u poslednje vreme susrećemo jesu i bolovi u leđima kod dece sa kojima smo se ranije, da kažemo, jako slabije susretali. I ono što moram da naglasim, kada je metoda koju mi primenjujemo, da kažemo Schrott metoda koja potiče iz Nemačke, mi najviše radimo sa decom od 9. do 10. godine. Gledamo tu da sa decom ispod 10. godine ne radimo taj vid metode iz prostog razloga što je zahtevan i što traži veliku koncentraciju. Međutim, mi u poslednje vreme imamo obavezu i potrebu da radimo i sa mlađom decom, zato što jednostavno dolaze sa ozbiljnim problemima, a najveći da kažemo, problem se javlja tu negde 9. do 10. godine. Kažu nam roditelji koji su vas upoznavali zbog bolesti svoje dece, da im kažete ako ne planirate da nastavimo, nemojte ni da počinjemo. Šta se počinje, a šta se nastavlja? Ono što bih ja samo jednu malu digresiju napravio jeste skolioza je stanje, nije bolest. Ne bolest. I mi ono da kažemo što se trudimo, pričamo o idiopatskoj skoliozi, zato što je idiopatska skolioza detektuje se kod dece koje nemaju nikakvo zdravstveno oboljenje. I to je ono što je važno, zato mi više kažemo koristimo taj termin da korigujemo skoliozu, a lekari, hirurzi onda leče operativnim pristupom. Što se tiče vašeg pitanja, jako je važno da deca budu upoznata, a kao i roditelji, kada se javi deformitet, da je pred njima jedan ozbiljan rad i dugotrajan, sve zavisi u kom periodu se javi. Ako se javi početkom puberteta, znači definitivno će morati da rade vežbe i do kraja puberteta, a i nakon toga se preporučuje. I tako da mi uvek kažemo roditeljima, ako želite da uđemo u celu priču što se tiče ove korekcije i ovog tipa rada, jako je važno da rad bude svakodnevni. Znači, vežbe moraju da se rade svakodnevno. Ono što je opet prednost metode jeste da može da se radi i u kućnim uslovima i to je nešto što se preporučuje jer ne očekujemo da roditelja dovode decu sve vreme kod nas ili kod stručnjaka koji se bave ovim poslom. Tako da, neophodno je raditi vežbe svakodnevno. Znači, ne može da se zaobiđe ni nedelja, subota, praznik. To je ono što je veoma važno i što mi upozoravamo roditelje već na prvom tom susretu. S druge strane, kod onih kod kojih deformitet već pređe neki stepen pa bude uključen i ortopedsko pomagalo Mider, u tom slučaju opet savjetujemo roditeljima da ne mogu da samo imaju taj Mider, već mora da se nosi. Zna se satnica koja treba da zadovoljava na dnevnom nivou. Tako da to je jedan paket i ono što moram da naglasim, da bismo rešili ovaj problem, neophodan je multidisciplinarni tim. Multidisciplinarni tim obuhvata lekara, ortopeda, fizijatra, ortotičara i terapeuta koji sa decom radi vežbe. U sve to veoma je važno i u poslednje vreme uviđamo da važnu ulogu u tom multidisciplinarnom timu ima i psiholog. Šta može da bude prednost, a šta može da bude mana tog multidisciplinarnog tima? Prednost jeste zapravo da ljudi koji su u tom timu sarađuju, komuniciraju i usmereni su ka rešavanju problema. I to je ono što je veoma važno. Znači, multidisciplinarni tim ne čini jedna osoba, čini tim ljudi koji je usmeren da radi u jednom pravcu. Roditelji zbog brige, nežnosti propuštaju vrlo često da budu strogi i kad vi nametnete autoritet i kad deca promene praksu ponašanja ili navike i kad posle 3-4 dana uđu u rutinu koju će im život postati, ja mislim, na vežbanje, to podrazumeva šta? Na koji način vi motivišete decu i šta je poruka koju bi roditelji mogli već danas da podele sa svojom? Pa znate kako, što se poruke tiče, da kažemo, uvek je važno da se obrati pažnja na dete, pogotovo tim tinejdžerskim danima. Roditelji ne mogu da znaju šta može da se desi sa njihovom decom u tom periodu, ali opet kažem, taj neki screening, pregled, to neko posmatranje deteta jednom u mesec ili dva dana je zapravo neophodno, jer mislim da i roditelj može da bude taj, roditelj je zapravo prva karika u lancu koja uvidi problem, a ono što je veoma važno i mislim da bi bilo potrebno na neki način i edukovati roditelje na šta trebaju da obrate pažnju i koji je to problem i koje je to, da kažemo, pomeranje na telu koje oni mogu zapravo da uvide, koji prvi mogu da uvide.
potpis vaš je da ste kineziterapeut. Da li to tako znači, kako smo mi razumeli, da ste vi posljednja odbrana koja nas deli od operabilnosti onoga što je uzrok bola u našim leđima? Jeste li vi ti koji učinite sve da ne idemo pod nož? Zapravo mi smo, ajde da kažemo, pretposlednja karika, jer mi smo neko kod koga deca dolaze već kada skolioza pređe 10 stepeni, što je zapravo skolioza. Znači 10 stepeni po kobovom uglu, sve ispod 10 stepeni je loše držanje ili skoliotično loše držanje. Znači opet je to važno da se razume šta je zapravo deformitet i šta je skolioza. A onda mi tu negdje nastupamo odmah nakon 10 stepeni, i naš, da kažemo, taj rad vežbama je nezaobilazan sve do trenutka ako u nekom slučaju dođe do operativnog zahvata. Nakon nas je ortotičar koji u nekom, opet da kažemo, periodu od preko 20-25 stepeni skolioze nastupa sa izradom ortotičkog pomagala midera. I ono što je veoma važno, znači mi imamo tu neka prepisana, ajde da kažemo, stepene 10-25, međutim, ja opet kažem, u ovom poslu ovo nije matematika. 2 i 2 mogu biti i 5 nekada, što je jako važno da se razume. Jako je važno razumeti, na primjer, konkretno kada pričamo o ortozi, odnosno o mideru, ako imamo dete koje tek očekujemo da će da raste, znači očekujemo taj nagli rast i razvoj, ona ima nekih 20 stepeni, što po nekim pravilnicima nije propisan mider, mi u tom slučaju se trudimo, odnosno ortotičar ili lekar, da preporuči mider iz razloga da bi preventivno delovao, da ne bi došlo do nekih 35 za 6 mjeseci, jer je veoma važno da kada pričamo i rengenskom snimku, on se ne radi ne izrađuje na svakih mjesec dana. I onda mi moramo imati neki vid kontrole i preventivnog delovanja, a nakon i ortotike i vežbi dolazi hirurgija. Podjednako, čini mi se, i dečaci i devojčice drže mobilne telefone i svi imaju istu količinu knjiga i svezaka koje su neophodne za nastavu. Zbog čega devojčice imaju više problema? Je li to naš utisak ili... Ne, to nije naš utisak. Zapravo, devojčice imaju dosta više problema od dečaka, pa da kažemo, statistika govori da od 7 do 10 devojčica imamo jednog dečaka. Mi u praksi se čak nekad susrećemo i sa većom, da kažemo, proporcijom, gde odnosno na nekih 10 do 12 devojčica imamo jednog dečaka. Šta može da bude uzrok tome? Opet kažem, govorimo na osnovu nekih naučnih dokaza i istraživanja koji su radili ozbiljni naučnici. Ono što je problem, jedan od problema, devojčice ulaze u nagli rast i razvoj nešto ranije nego dečaci. U tom periodu sagitalni profil, a to je ona kifoza i lordoza, nisu dovoljno razvijeni. Znači, taj kičmeni stub već nema svoje prirodne fiziološke oblike i onda kada krene taj nagli rast i ako se desi neki problem, za koji opet kažem mi ne znamo koji, onda dolazi do pomeranja kičmenog stuba u toj transverzalnoj ravni, dolazi do rotacije, dok kod dečaka oni kreću u nagli rast i razvoj 2 godine nakon devojčica, kada su već razvijene te krivine u sagitalnoj ravni i one su više dečaci, češće ćemo se susreti sa kifotičnim dečacima koji imaju kifozu, a sa devojčicama koje imaju skoliozu. Tačnije, taj položaj kičmenog stuba u toj sagitalnoj ravni je jako bitan, jer su devojčice više nagnute nazad u tom periodu naglog rasta i razvoja, a dečaci su više, da kažemo, nagnuti, odnosno napred, kifotičnom su položaju. Vratio bih se samo na mobilne telefone. Ono što opet kažemo, kada je deformitet kičmenog stuba u pitanju, skolioza, mi ne znamo šta je uzrok i ne možemo reći da je nastala zbog nošenja torbe na jednom ramenu ili kako već, ali ono što možemo da kažemo, da kada neko ima problem, to nošenje torbe na jednom ramenu je zaista jako opasno i uvek kažemo deci da ako već konstantno koriste mobilne telefone, što nije baš za preporuku, da bar taj telefon drže u visini glave, da njihova glava ne ide napred. I često ćete sresti decu koja često drže telefone da upravo tako, da glavu drže dosta napred, da im izbačena napred, a onda to se povezuje i sa nekim daljim problemima sa bolovima u vratu. Je li ovo što sam učinila bila prirodna reakcija na to kad ustanovimo neku grešku koju činimo, da pokušamo da se dovedemo na meru stvari? Upravo tako. I često kada ja imam neki seminar ili predavanja, često učesnici kada uđemo, oni odmah
spontano se ispravi. Evo, ja sam to učinila, učinite i vi, bo ovaj razgovor je trebalo da posluži tome, da naslutimo šta bi sve moglo i nas i našu decu da muči, a predstavili smo stručnjaka Nikolu Jeftića i hvala mnogo na znanju i na vremenu koje ste sa nama hvala podelili. Hvala vam na pozivu. Pravimo kratku pauzu da sumiramo sve ono o čemu smo već čuli.